smo mi odabrali mega diskont. E pa zna se, zbog najboljih cijena i domaće i domaće, ali tako. Evo, mi smo povodom putovanja sutra za Busovaču došli onako da u mega diskontu kupimo njihove proizvode, da imaju ih i da onako ponesemo našim sagovornicima kao hediju. Tako kažu da je red. Naravno da je red, mi smo to ispoštovali, a u narednim minutama slijedi ostatak priče jer vi naravno gledate ovo kada je već sve smontirano i gotovo. Da ne zaboravim uključiti mikrofon, jel tako kolega? Ja bila zaboravila, hal, hajde, nisam ništa mnogo rekla. A da ne, hoćeš li nam reći gdje se nalazimo? Trenutno se nalazimo u Živićima, opština Fojnica. Opština Fojnica, mada smo mi mislili da smo u Busovači, ali evo, sada tak, smo u Fojnici. Nekako je bliže doći Busovači nego iz Fojnice, kroz Kačune nam je bliže. Idemo kod Nane, kako ono? Mehvibi. Mehvibi. Hajde da upoznamo i Nanu. Sama, sad ćemo vidjeti dalje kod. Hajde. Eno, opanci su tu. Valjda nije u selu. Valjda nije. Ako bude, tražit ćemo pomahali. Kako je fino. Mega diskont. Najbolje cijene. Evo ide. O, Nano! Ima li bujruma? Ima, ajde. Kako ste? Dobro je, kako ste vi? Ja sam Nano Dijana. Ha? Dijana. Ja. A kako se vi zovete? Mehviba. Drago mi je. Evo Nano malo poklona ovdje, može? Ja, hajde. Eto ta. Nano. Hvala. Od našeg sponzora. Je li mogu da sjednim? Ha? Mogu sjesti, Nano? Sjedi, sjedi. Mogu. Hvala. Ma šta sam me snima? Snimljena sam tamo. Imam ja tamo. Puno mi. Snimo vas Adnan, jel tako? Je. Yeah. Ma davno je to bilo, Bona. Nano, šta se radi? Ja, šta radi? Da. Ma ništa, sine, ne radim, ona boli me noge, lijeđa me boli, sve. Nije dobro, jeli? Ne. Nije dobro? Nije. A jeli to Nano slabije čujete? Ne čujem. Valja, otiš doktoru pa da malo pročisti uši. Da, otkad ne čujete? Pa ima duže, a ovo ima jedna godina više, ne čujem. Pa ja otiću u Fojnicu. A daleko je Fojnica odavde? Jeste. Moraš naći auto. Da. Nije. Nano, jeli idete negdje po komšiluku, kaže Adnan, možda Nana nije kod kuće, možda je u kakvoj kuni. Ma jesam kod kuće, sam mazna, ležem evo. Bole koljena. Ne može se hodat, jel da? Slabo. Slabo. Pa daj doktoru, pa nekcije. Joj, Nano. Pa kako to tako? Tako Bog dao. Jeste. A koliko je Nano godina vama?
Koliko je? Ja sam 46 godišće. Mašala nano. 70 i nešto. Da. Osim koljena i što malo slabije čujete, je li još nešto vas muči? Koljena bole, ruka me boli, ovo ured izdala. Šećer, srce, pritisak, kičma. Svašta. Ništa, sam kaput. Nemojte tako, nano. Je, šta bi. A nano, sve vam je ovdje uredno, fino. Kako vi to, jel vi to sve sami ili neko malo, dođe? Došla mi jedna mladica, malo uradila. Kona je li nano neka? Hoće pomoć? Hoće. Hoće. Hoće svako za par? Hoće li ko šta džaba pomoć? Hoće li ko šta džaba uradi danas? Ba eto, hoće, ali eto, ja polako. Malo se savrijem i hajde. I tako? Ja. Sada nano ova zima, evo ide neko. Kako ste? Dobro vi. Hvala. Hajde, Bujrum. Smetam li šta? Ne smetate, kakvi? Bujrum, ja sam Dijana. Ja sam Djemila. Drago. Gledam ja tebe, sad sam bila, nije nam bilo struje. Aha. Pa gledam ja tebe čisto. Hajde, sjednite. Pa hvala kad ste ljubosni tako. Što smo došli malo da obiđemo nanu. Pa hajde, neka te. Nani nije jasno, kaže, nemojte me baciti. Neka ne bereš tu. Dete, šta će im je slikat? Nek slikaj, ne imaju koga ju slikat. Jel da? Nano, jeste vi drugarice? Jesmo. A, do mi je ranca dobra. Ej, a jeste tu negdje s godinama? Aha. Koja je starija? Ona je starija. Koliko? 10. Fina žena. Fina? Sve su fine žene. I blago vam, kad ste tako ljubazni. Ko vas je naručio? Mi smo Nanu vidjeli kod Adnana i pitali Adnana da pita Nanu da li možemo doći, da malo pričamo sa Nanom, Mimi. A neće je ona dobro, neće je sine dobro, neću je. Ali ja sam Nano dosta glasna, mene možete... Pa sam ti pričaj, malo i ja potvrda na usima. Malo po onaj pročiš. Izvinite što kaže. Ništa, ništa. Evo sad malo prije Nana kaže, ode se nekad na kafu, dođe neko. Ima li tih družinja još ovdje po selima? Slabo, mi imamo druženja, što stiče druženja, nema. Slabo po selu, staro sve što god ima starije. Je selo, pomrlo. Oćeš li su mladi, jel tako? Jesu. U Mahalu odem, njoj najviše odem, najbliže me. Blizu ste vas dvije tu. Ma evo gori, ja sam gledala vas prozor. Aha. Znači ovdje gledate tata Bradu, čuli ste za našu televiziju. To mi je umiljena priča, tako ste mi osoba slatka, lijepa. Hvala vam, kad hvala se trudite tako, šta ću vam drugo? Hvala vam, Boga mi na tome, na tim lijepim riječima. Ja. Ma da sam malo poslaba i ja... Bili ste kod nekoga kraj još? Ha? Kod nekog bili? Ne znam. Bili smo dole, Nano, u Busovači, kod tri čovjeka. Aha. Kod kojeg? Kod Sinana, kod Ibrahima i kod Mustafe. E, to je neznam. Sve ćete gledat vi kasnije na TV-u. Ja, nema veze. Viće, Majli, sad imam učiteljcu ovdje na... Rekao, sad bi išla dole, ma mrsko mi rekao, haj, kaže, boga ti dolo ti. Hajde neka, šta fali? Pa ništa, eto, šta ja mogu, rekao, bi suvišna. Ma nije. Znam da ona neće, je slabo. Neće, da. Ružno se s njom sporazumiti, ružno je kad se neće i ja neće, malo eto. A evo, ovako, kakve su teme kad vi, kad ste na kafi, pa kad se pričamo? Pa eto, malo se pošalimo, malo pričamo. Ona osvo ja osvo mi je tako. Na, kako se pošalite? Ma kako ja se prije curovalo? Ja se šali svašta šnjuvom. Šta ću? Šta bi si? Kakav je Nano život bio? Pa eto, nije loše bio. Ma no, nije loše. Je peta godina. Vi ste sada sami, Nano, jel? Sama sam ja. Jest sama. Ja vi smo sam. Živili. Nisu se patili, nisli. Ja, ne patim se ni sad, imam pojas, imam popit. Jel ovo je najvažnije? A to ste vi. Allah pošalje. Kad je obavite. Da. Ima ovdje Bog daje na faku. Ja, ja. Tako je, Nano. Nisam te nikad vidjela dosta, znam da si dolazio kod Amira i kod je si neki dan bio.
Nije, umrla je. Je li umrla? Umrla je, jes, neki dan. Ja, šta djeta, šta djeta. Nano, prije se mnogo radilo, pa se vi žalite na koljena. Je li da to od posla otišlo? Boli, boli. Ima je sigurno hrskavice otišle. Zato što se puno radilo. Jel' tako? Jeste. Svako je radio prije. Nebitno što si ti žensko, moraš i na njivu. Ko selja, svašta te radilo. Jeste. Ma ja. Jeste li, Nano, imali, držali nekada goveda možda? Jeste, jeste. Goveda jeste li držali? Ja šta smo? Nema sad. Nema sad, da. Ima. Sad se ne može. Ta će mi. Ja, šta bi. Da sam mogla, ja sam radila, sad ne mere. 76 do mene se na rukama i na nogama dođe i do mene. Da. Vi, Nano, teško hodate, je li tako? Je. Teško hodate. Kičma je. Da. Kičma, kičma. Ova me nije bolila, sad me i ona boli, voda voda vi. Prišlo sane Nanu. Ja. Nano, gdje ste vi rođeni? Gdje sam rođena? U Rovnoj, dole. Dole, znači. Ja, kod Busavaći. Da. Gornja, Pezići. E, pa tu smo bili. Aj. Tu smo bili. Pezići. Kod nekog. Da, kod Ibrahima Beše. Aha. Beše. Da. Kod njegovog Dajđe, Amidže. Dajđe. Ja, Dajđe, Dajđe. On nam ništa ne govori. Čiji je sino? Pa... Moje nene, sin, Rasimovci. Aha. Belje i Slavija. A vi se već znadete, ha? Ko? Pa vas dvoje. Ja i Mehviva. Ja. A mi se znamo 5 godina. O, ja. Aj, blago vama. I Adnan često vama dođe, Nano, dođe, je li tako? Dobar čovjek. Hvala mu kad ja priđe. Jeste, Nano. Svaka mu čast. Yes, fin, fin. Malo je danas omladine i naroda koji brine za druge. Svako samo sebi gleda. Nek ja imam, nek je meni dobro, a drugima kako bude. Adna nam je izuzetak. Fin, fin, dođe, dođe. Zadnji put vidjela sam, donio vam je neke fine filđane. Nije. Nisu baš nešto lijepi, ha? A čul kavu. Da nađe Mira ispeće. Jeste li vi pili, Nano? Nismo. Hoćemo li onda? Hoću li ja napravit? Pa eno, džezo, de naturije. Hajde. E, moja majka. Naturije rošvore. Evo, Nano, moram donijet malo drva, de. Može. Malo pročačamo. Hoću ja donijet. Ja ću donijet. Ma dosta, ja nemo više ja. Snima, pusti. Nek snimaju oni svoje, Bono. To nas ide. Ma šta će snimljena sam? Ma hajde, Bono, nemoj se... Stidi svog ponosa, mene nije stid ništa. Eto, gdje, eto, džezo, sam je na... A gdje su drva, eto, Nano? A, drva? Eto, tu da tam u sobi. Dobro. Odo po drva. Eto, džezo. Aj, kolega, pomozi. Aj, pomozi, joj, donesi. E, evo ih, blizu su. Kada je umrlo, nije? Blizu su, blizu. Kada je ajte, sine, ajte. I ovo trebam primaknuti, jel da, pa ja? E, volim ovo što sam... Vidjela, toliko to meni djeluje kad gleda na televizoru ovako. Na meću. Se... Hoću, Nano. E? Sve bi se delo. Nek za sekund. Izvuziš. Kad je izvuziš ribu. Evo, Nano, do kraja. Odakle ste mogli znati? Iz Srebrenika. Aha. Nano, ovo da primaknem, jel? Ja, ja, a njega da maknem. Gdje je ta džezva? Tu da nam ispeci. Dobro, Nano. Gdje su filđani? Hajde. Eno, na prozoru. Eno, regal, vidiš regal. Je li ovo od Adnana? Ja, od Adnana. Ajde, to tamo, tabla, donesu tabla. Potrudio si se što jest, jest. Nema u kantonu. E, kaže, niko nema ovakvi. Nema, eno, filjanomo tabla. Kolega, moram proći za tebe. Što je razgovorno? Ma, to je, ja nju gledam, pratim, uvijek. A? Pa pratim je ja na televizor. No, ja. Ne znam, ona to neko... Gde? Opala. Je, moja čeri. Ja, ja, šta sam zamišljala, ja sam to dočekala. Jeste li? Jesam, Boga mi je. Tako sam zamišljala da je tu meni osobu vidi, pa da ja sjednem s nju i popričam. Eto, vidite, svaka ko bi rekao, hvala vam, ko bi rekao da je to? Jesam, sigurno ti kaže. Eto, to je tako Allah dao i na dare i na rediju.
To je umore tu da regal, da je ne hoda, mama. Da sve bude onako blizu, da... Pa je. Da. Ima ono moju kortu, sitno šećere. Neće, banano, svakom ćemo. Adnan će donijeti. Evo, Adnan zna gdje je. Bravo, Adnan. On ju obađe, moramo sve znat kod njih. Bravo, Adnane. Ja. Adnane, gdje nam je kafa? Evo, moram regalu. Aha, dobro. Nano, izvini, ja zavirujem u sve. Sve ti zaviri, imaš počast sve u kuće. E tako. Ja kažem sad kako je kod Nane sve uredno i čisto. Ja? Mašala. Ja, ja. Ne urekla se. Svaka je ča. Kakva mladica ovako. Ma kakvi. Nano, meda lazut iz čoškova. Ja. I da li ste već čuli? Da li je čula? Ne da se, Nana, ne da. Ni mlađe nisu tako vrijedne, Nano. Ha? Ni mlađe nisu tako vrijedne. Čestita, čista im. Pa šta ću malo sporadim? Ne vedem da se svi truga, dok more, kad ne mogne, ne bude kako hoće. Dobro, ali dobro. Neko se preda, kaže, ma ne mogu, vala. Yeah. A mora se očistiti tu radit, Boga mi. Ali eto, ima neko neće. Da, pa zato kažem. I što bi se moglo ono najljepo... Mal zanemari ma se, ja, ma to, ja, to. Jo, sve se dera. Koliko mi je drago što sam vas upoznala i vidim. Svaka ća. Pa hvala vam. Eto, je li nam Nana nije baš nešto raspoložena, ha? Svaka je, ona slabo priča. A ona je spavala, baš... meni se čini da su... Jesi spavala? Jesi spavala? Jesam. Popila tabletu. A što si morala spavaš? Nisi izašla meni. Ovo je predijelo, nije puno. A predijelo, volja sad. Popila tablete, volja. Hoćeš biti večero. Večera? Ja. Ma šta ja znam, bit će ništa. Hoćeš li glivaću zamuti? Moraj. Kakvi? Jak bome šporec. Hoće li? Hoće. Još malo, Nano. E, majko. Evo, sad će. A vi ste se poznajete sa, od kad ste ovdje živite, jel tako? Ja sam ovdje i rođena. Aha. Ja sam i udata ovdje. S koliko ste se godina udala? Evo nisam uspjela na Anu. Pa ja sam se udala 17. mi tek nastala. Je li Nana, znate li kada je ona? Kad se udala, pitate? A? Kad si se udala? Ovde. Ja, i dole. Mi ima ure 60 godina. Ovde sam 55. godina. Ovde. A živjela je prema dole kad će unima lukove. Aha, aha. Pa je čovjek umro i ostala je curica, ne. Evo još malo pa da voda provre pa da ja nama ovu ukuhanu kafu napravim. Ma ja onu starinsku. Ja, tako se pravimo. Samo ako mi iskipi bome, neće biti dobro. Pa nemoj da iskipi. Jel da? Ma ne da. Če ćeš? Hoću traš keksa. Nemoj će, Nano. Evo. Jazuk kad dođe neko drugi. Za prave, Nano, goste, ostav te. Možeš li? Vrlo. Možeš li? Koga? Možeš li proć? Aj polako, nemoj hiti. Večer, kad ne mere brži. Boga mi ima kajmak. Ima. Ba ko je nju pekao da nema, jel da? Ej, sad ću malo da baci ključ, ali nisam smjela da ja, stavati. Ma ja, sad ti ona... Da mi ne bi pokipila. Ključ ti njoj dodaj sad. Jao, jesam kahveđija, znači to se vidi iz priloženog, jel tako? Ma priloženo ti, Buna. Evo je. Jao, Nana traži. Kaže Jadnane da nema potrebe. Ma našla je ona već. Evo te, evo će ona i služno. Idemo po godinama. Na ja. Baš malo prije komentarišemo u kolima da nam je kafa i evo kolega kao da si nas naslučio. Ko i ja, da vas vidi, poznao. I evo kafe.
sjedni. Niste trebali, Nano. Aj, uzmite. Ma niste trebali. E, to ovdje je sve. Sve u pripravnosti, Bona. Jedva čeka da sjedni. Da, pa teško. Teško hodat, Nano. Ja, šta je boli ovdje, kosti nestala hrskavica, sigurno. Pa kost, od kosti to boli. Jel pijete neke lijekove, tablete? Ma pijem, ja šta radim. Ima, sad će joj učiteljica donijeti lijekove. Aha, a sad pij kahvu, dosta je. Nana je, hoće Nana da meračimo uz kafu kolegama, pa eto. Mogu li čorapi? Odlične. Dobro bio. Jel te skućila sa čorapi? Jesam. Aha, ja ga odojima nahađu otišu. Jeste li vi pleli one čarape? Jesam. Što ste poklonili Adnanu? I rekli da Bog dati što nahađ, jeli, u njima. Ne da ona prazne ruke. Prela ja vam, ne mogu, sa bole ruke, ni prst, ni prst. Ne, kako je palo. Ja. Ja o sebe, sam ćete gor stati kad budim išla. Jeste vi, iz Busovače? Nismo, Nano, mi smo iz Srebrenika, daleko. Ne. I Srebrenici. Srebrenik, Tuzla. O Tuzle ozda. Malo skontao. Malo, da. Hajde, bujrum. A, malo bujruma. Hajde, Adna, ne primakli se, možda Nana bude više. Ovo je razgovoruša sad. Da, razgovoruša, ali da ja, hoće da ćemo junu nam žezom. Hoće ćemo da čekušu. Der, da se ne saginješ ti, der, uzme. Učiti. Hajde, aj, kad staki ljubaza, hvala. Hvala. Daj meni jednu kocku. U škotku ili šećer? Ja. Ha? Zato me Iga, voda mi ti, voda daleko i ti. Let opet je dobro, hvala Bogu. Ima Igore i jedaj Bogu. Ićemo daleko, jel? Ja šta radim? A je. Jel da? Molim. Ićemo reko daleko, Boga mi. Mi ja. Ići ćete, Boga mi, po cijelom svijetu. Neka da. Malo šta fali. Ma hajmo ona. Ima da zaiščili svi da kažu pa osjetili smo miris ove kafe. Pa dobro ste. A mi mirišemo, oni ne gledaju, jel da? Mi pijemo, oni neka ja, gledaju. Ali nek oni sebi naprave pa nek ponovo nas vrate. Dobro ste. I nek gledaju. Ja. Eto, samo da nam Nana malo više priča, bilo bi dobro. Ona nije pričalca. Nije pričalica neka, da. Kaži šta godirce. He? De reci šta godirce. Šta ću? Pa ba, kaži šta godirce. Ona se jedino sa mnom raspriča. Ljude! Pa da je, hajde po sa mnom priča. Ej, koja je ona? Da zadeš šta god. Ne čujem, ne čujem. Pa podako imaš još koje čorape i ona me kamerom. Nemam, nemam. Ne, Nano, kaže da pričate. Pričate, ništa dat. Pričat. Ja. Kaže, nešto se ušutila. Nema više. Ne priča, šutiš nema nešto. Nema više, čora. Man, bole me koljeno. A? Bole ku noge. Hoćemo ići doktoru. Hoću. Hoćete ja vozit? Ne ti bolji. Ne treba. A? Vozi, vozi. Nano, ukoliko ujutru ustajete? Ustajemo. Kako, kad? Pa nema niku, ni ustalo, ništa nema, kad ustane. Nekad je i u pola devet, jedno je sam i u pola deset znao. Nekad je znao srce, kad je posunuo ćemo se. Kad je ovako oblasna, bude pomrčina i ja je oturim. A kad se ustane, jel se odmah loži vatra i kafa? Aha. Ko vas je naučio pit kafu, Nano? Ko vas je naučio, s kim ste pili kafu? Pijem sama, Boga mi. A prije, kao mala, jeli? Čovjek. Ili ste te kad ste se udali? Slabo se prije pile. Da. Slabo, nije bilo slabo. Kafe. Može. Bilo, ali slabo. Popij bi svekar i svekrva. Slavno imam. Ništa, jel? Prije sa Ibrahimom ovdje svojim. Aha. On ovdje sjedi. Eno je ga nastavio. Već pećem ja kavu, popijemo, odem tamo, imao prostatu, onu kesu nosu. Dok on tamo to uradi, ja ovdje poradim, kad ovo je fino. Sve mu lijepo, uvijek ja. Čisto vi. Nadramite uvijek. Fino smo mi živili, stiče, samo eto, da mi je živ, volila sam još.
Pa eto, ne mera zajedno. Da i moj muž, ali nema. 10 godina, Boga mi. Ko izgubi čovjeka i ženu, i ženu nije hore. Nije, jel? Teško njemu. Zvuči, zvuči još koji. Neka i djeci, čast i djeci, svemu. Samo čovjek i žena, to su najbolje i drugovi. I najpreči jedno drugom, jel da? Najpreči jedno drugom. Jes, najpreči. Nisi ni jedno popila. Evo, Nano, hoću. De. Evo, nije mi ni kolega ni jedan popio. Hajde, kolega, kafu bujerom. Nano, hvala vama puno što ste vi pričali sa nama. I hvala vam što ste nam rekli da smo dobrodošli. Je, neka ste. Hvala vam. Hvala vama puno. Sam vjeta, imam ja tamo to uslikano. Šta će mi pričat? Neka, Nano, gledaju ovo, narod voli. Voli narod, starije osobe, njihove priče. To oni, Nano, voli. Ja, ja. Svako se prisjeti nekoga svog komu fali. Tako. Eto, malo nam je bilo teže danas pričati sa Nanom, ali ste otprilike čuli, poslušali, vjerujem, onako fino se, mogu reći, razunudili zajedno sa nama. Evo, pravila sam kafu, ložila sam vatru, nila sam drva, do duše nije bilo ni teško ni tišta, nego volim kada radim ove poslove, naročito kada sam u posjeti kod starih osoba. Vama hvala što pratite program televizije Tata Brada i naravno naš YouTube kanal. Svakako, ukoliko imate nekoga koga biste htjeli da posjetimo, javite nam se, rado ćemo vam ispuniti tu želju. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program televizije Tata Brada. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.